smiljaju uz bosiljak jedna od omiljenih lekovitih i mirisnih biljaka u našem narodu. Odnedavno je ponovo u žiži interesovanja jer je esencijalno ulje ove biljke izuzetno skupo, pa su mnogi videli svoju poslovnu šansu u uzgoju smilja. Zašto se sve koristi i kako se uzgaja, to je danas tema naše stalne rubrike Tajna bilja, a u studiju jutarnjeg programa je, kao što ste navikli, Momčilo Antonijević, narodni travar. Momo, dobro jutro. Dobro jutro. Ono što znamo o smilju jeste da voli sunce, pa raste duž mediteranske obale. Kako se uzgaja i zašto se sve koristi? Tako je. Iako je ono, kao što si rekla, mediteranska biljka koja zapravo raste uglavnom uz more, ona se jako uspešno gaji u Srbiji, gaji kod nas. Ono što je jako važno kada je smilja u pitanju je da ima dovoljno sunca. I još važnija stvar je da zemlja bude, kako to kaže naš narod, ocedita, odnosno da ne bude puno podzemnih voda i da bude dobro dreniran taj teren na kome se smilje gaji. Jako puno planina u Srbiji ima mnogo sunčanih dana i one su zapravo jako dobro stanište za gajanje smilja. Tako je. I ja sam imao priliku da posetim neke plantaže smilja na Rtnju, na Suvoj planini, tako da... Odakle si nam donao ovo smilje? Da, ovo je smilje sa Rtnja i ono izgleda ovako divno, zlatno-žuto. Ono je izuzetno lako i kada se osuši u ovoj tegli, puno je, ja mislim da ima malo više od 50 grama. I zbog toga ono je prilično skupo. Mislim da negde u maloprodaji 100 grama smilja košta oko 2000 dinara. Ali upravo zato ljudi vide jako veliki potencijal u gajanju smilja. Ono se i destiluje, kao što smo već rekli. I to ulje je još skuplje nego samo suvo smilje, jer je njegov proces dobijanja, ajde da kažem, prilično do nekle komplikovan, jer je potrebno da se smilje prodestiluje u što kraćem roku od onog trenutka kada se požanje na njivi. A i u samoj biljci, iako ona divno miriše, onako zaista zamamno, u njoj ima izuzetno malo tog etarskog ulja, tako da njegova cena je visoka upravo iz tih razloga. I zato mnogi uzgajaju i smilje, jer vide u tom i određenu poslovnu šansu. Vide poslovnu šansu. Ja mislim da je uopšte gajanje lekovitog bilja jedna fantastična stvar. Zarađuje se mnogo više nego da gajite neke ratarske kulture kao što je kukuruz ili pšenica. Čak recimo od 10 do 12 puta više novca se zaradi po hektaru. Tako da bavit ćemo se posebno jednom u okviru ove rubrike Tajna bilja tim kako treba gajiti bilje i koje bilje bi možda bilo dobra poslovna šansa, jer mislim da Srbija zaista ima potencijal da bude velika u proizvodnji i u preradi i prodaji lekovitog bilja. Što onog samoniklog, što ovog gajnog. Zašto se smilje najčešće koristi u našoj narodnoj medicini? Smilje se koristi u našoj narodnoj medicini prvenstveno kao jedan jako, ako pričamo o unutrašnjoj upotrebi smilja, kao odličan lek za jetru. I zaista može da pomogne kod nekih ozbiljnih poremećaja u radu jetre. Mora naravno da se pije u kontinuitetu i dugo, kao i svi drugi čajevi za jetru koje smo već ovde pominjali, kao što je kičica, kao što je trava iva. Smilje je gorkog ukusa. Ono je mirisno, ali je izuzetno gorko. I ukoliko imate problem sa jetrom, onda bi bilo dobro da ga mešate sa nekim drugim gorkim biljkama, recimo ovim koje sam već pomenuo, trava iva. Jako je dobra kombinacija pitome nane i smilja. I kao i svi čajevi za jetru, i čaj od smilja bi trebalo da se pije prejela i nezaslađen. Da li je istina da on ima i odlično antikoagulantno dejstvo i da sprečava zapravo pojavu modrica? Sprečava pojavu modrica i ima antikoagulantno dejstvo i upravo zbog toga se koristi i kod proširenih vena ili jako dobro dela na proširene vene. U tu svrhu može da se koristi iz polja, može da se koristi iznutra kao čaj bi bio koristan. Ukoliko pričamo o proširenim venama, onda bi jako dobro bilo smilje kombinovati sa divljim kestanom. A ukoliko pričamo o toj pojavi modrica, odnosno hematoma, onda bi idealno bilo koristiti etarsko ulje smilja ili ovu mirisnu vodicu smilja koju sam ja donio ovde. Dakle, kada destilujete biljku, ljudi vrlo često pitaju da li ti praviš etarska ulja. Etarska ulja se dobijaju uglavnom destilacijom vodenom parom. Dakle, potrebna vam je biljka, potrebna vam je voda i da sad to pojednostavim, ali u jednoj aparaturi, destilatoru koji zapravo negde podsjeća na kazan za rakiju, samo je malo možda drugačiji, vi onda dobijate čisto etarsko ulje, ali ostaje vam i ona voda tog celog procesa u kojoj postoje te mikronizovane čestice ulja i zato ova mirisna vodica... Da li je to ta voda zapravo? Da, ta mirisna vodica i ona ima snažan miris na smilje i može da se koristi vrlo jednostavno tako što se, recimo ovako, stavi na lice,
Ja ću sad da budem mokar u emisiji, ali dobro. A može da se koristi i kao jako dobro sredstvo protiv udaraca modrica. I kada nanesete odmah čim se udarite, vrlo je verovatno da vam se modrica neće ni pojaviti. Kada da završimo još ovu unutrašnju upotrebu smilja, ono jako dobro deluje na pankreas. Deluje odlično, dakle, radi normalno lučenje enzima pankreasa, a može da se koristi i kao efikasno sredstvo protiv nagomilavanja sluzi u organima za disanje. Stimuliše i rad limfnog sistema, je li tako? Tako je, stimuliše rad limfnog sistema i upravo zato se koristi u tim kurama i čajevima za čišćenje organizma, odnosno za detoksikaciju. Bilo bi jako dobro da se za tu svrhu kombinuje sa nekim drugim biljkama kao što je koren čička, kao što je koren maslačka, koje potpomažu njegovo dejstvo, dakle deluju sinergistički. A ukoliko se kombinuje sa maslačkom i recimo lanenim semenom, smilje ima tu moć da spusti povišen nivo holesterola u krvi. Ima takođe i antivirusnu i antibakterijsku funkciju. Tako je, ima baktericidno i bakteristatičko dejstvo. U njemu je, pored ovog esencijalnog ulja, otkriven jedan neisparljivi fitoncid, koji se naziva arenarin, za koga je dokazano da deluje snažno antiseptično. Smilje se takođe koristi i protiv virusnih infekcija i za to bi idealno bilo piti čaj od smilja i inhalirati sa esencijalnim uljem smilja. To bi bilo jako dobro. E sad, nisi se ti džabe mackao ovom vodicom od smilja po licu, zato što je iz Francuske se raširila popularnost smilja da pomaže u sprečavanju starenja kože i održavanju mladalačke gibkosti. Tako je. Žene na Mediteranu i vekovima upotrebljavaju smilje u tu svrhu. One potapaju zapravo ovo sušeno smilje u maslinovo ulje, ostave ga da stoji 40 dana, onda ga procede i koriste kao serum za lice. Ja sam danas odlučio da pokažem kako se pravi jedna, aj tako da kažem, unapređena, ubrzana verzija ovog seruma za lice. I baš ovo ulje koje koristim, to je ulje od hercegovačkog samoniklog smilja, koje je dobijeno baš po korzikanskoj tehnologiji. I zaista je ulje vrhunskog kvaliteta. Tako da, iako jeste možda cena malo jača, mislim da treba da ga imamo u svojim kućnim apotekama. A sad predlažem da pogledamo kako se pravi serum. Kako se pravi serum, da vidimo. Danas ću da vam pokažem kako se pravi jedan fantastičan, izuzetno kvalitetan i vrlo efikasan serum za negu zrele kože i protiv bora, koji se sastoji od samo dva sastojka. Dakle, ovde imam ulje koje je isceđeno, hladno ceđeno ulje šipurka, odnosno divlje ruže. To ulje se relativno teško nabavlja, jako je efikasno, jako je kvalitetno, ali vi ako ne možete da ga nabavite, možete da ga zamenite nekim drugim nosećim uljem. Uvek je najjednostavnije da koristite bademovo. Efekat će biti podjednako dobar. I drugi sastojak je esencijalno ulje, odnosno eterično ulje smilja. Pitanje je Helichrysum italicum. I sada ćemo dodati, dakle ovde imamo 30 ml ulja šipurka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ulja, 8 kapi etarskog ulja smilja. To ćemo ovako dobro da promućkamo, da sipamo u jednu čistu i suvu flašicu od tamnog stakla. Tako. Poželjno bi bilo da ova flašica ima pipetu, kao ova moja. Onda još jednom dobro promućkate i vaš serum je spreman. Kako se koristi ovaj serum od smilja? Vrlo jednostavno, u pitanju je noćna nega. Kada dobro operete svoje lice, kada se umijete, na vlažnu kožu, to je izuzetno važno, stavite 2 ili 3 kapi ovog seruma, blago ga umasirate u čitavo lice i ostavite da serum upije. Posle toga možete i ne morate da stavljate svoju noćnu kremu, ali zašto je važno da koža bude vlažna? Zato što se na taj način stvara jedna emulzija, ulje se u dodiru sa vodom pretvara u jedan lakši oblik koji naša koža mnogo bolje prima i na taj način nećete biti masni, mnogo brže će ovo dragoceno ulje i ovaj fantastični serum da upiju u vašu kožu, da prodru duboko. Efekti će se videti već posle nekoliko dana jer je u pitanju potpuno prirodna, a vrlo efikasna stvar. Eto.
Videli smo kako napravimo serum od smilja za negu kože. A da se osvrnemo sada i na jedno zanimljivo istraživanje. Prošle godine su radili studenti Hemijsko-tehnološkog fakulteta u Splitu na projektu Biohemija eteričnih ulja. Šta je ono pokazalo? Oni su dobili rektorovu nagradu. Jeste, dobili su nagradu kao najbolje istraživanje studentsko prošle godine u Hrvatskoj. Oni su se zapravo bavili delovanjem eteričnih, odnosno esencijalnih ulja na ćelije raka. I ispitivali su dejstvo etarskog ulja žalfije i dejstvo etarskog ulja smilja. Pokazalo se da žalfija nema, bavili su se konkretno karcinomom dojke, nema efekat na ćelije, tako je, kancera, dok je etarsko ulje smilja pokazalo citostatičko dejstvo. Ja sam uvek oprezan kada govorimo o ovakvim stvarima, pošto su ovo zaista ozbiljna oboljenja i zaista uvek koristim priliku da kažem da naravno treba da koristite savet lekara i da se prvenstveno lečite konvencionalno, ali zašto ne pomenuti biljke koje mogu da budu od pomoći. Smilje se je dokazano da ima efekat na te ćelije, pa se nadamo da će ta istraživanja da se nastave i da ćemo uspeti da iskoristimo maksimalno efikasnost smilja. Bilo da je u pitanju ova njegova mirisna vodica, bilo da je u pitanju esencijalno ulje, bilo da je u pitanju čaj od smilja, ona je zaista jedna biljka koja se na velika vrata vraća u modu, ako tako mogu da kažem, potpuno opravdano i mislim da zaista zaslužuje svu našu pažnju. Još jedna stvar koju treba da pomenemo kada je u pitanju spoljašnje upotreba smilja je da je ono jako dobro deluje ne samo za negu kože kao kozmetički preparat, već i zaista za lečenje nekih stanja kože kao što su ekcem ili psorijaza. Ono uživa veliko poverenje u tradicionalnoj medicini, posebno Korzike, Sardinije i Sicilije u lečenju takve vrste probleme. I evo za kraj, rekao si da u ovoj tegli ima oko 50-60 grama smilja. Za koliko čaja je to dovoljno i kako se priprema čaj? Čaj se priprema tako što se dve kafene kašičice smilja preliju sa 250 ml ključale vode, to se promeša, poklopi, ostavi da stoji 20 minuta do pola sata, onda se to procedi i pije se nezaslađeno pre jela. U zavisnosti od toga zbog čega pijete čaj smilja, zavisi količina čaja koju treba u toku dana da popijete. Ukoliko imate neki problem sa jetrom, sa pankreasom, to bi trebalo da budu minimum tri šolje u toku dana. A ukoliko smilje pijete preventivno da biste ostali zdravi i da biste iskoristili to njegovo antiseptično, antimikrobno i antivirusno dejstvo, dovoljna je jedna šolja čaja smilja pre doručka, recimo, to bi bilo idealno. Da li su preporučljive neke čajne mešavine? Tako je, preporučljive. Čajne mešavine su, smilje jako dobro, kako da kažem, sinergistički deluje sa drugim biljkama. Pa ukoliko imate problem sa jetrom, ja bih savjetovao da koristite mešavinu od jednakih delova smilja, nane i korena maslačka. Dakle, to vam je recimo 50 grama smilja, 50 grama pitome nane, 50 grama korena maslačka. To sve pomešate, jedna supena kašika, na šolju ključale vode, stoji pola sata. Ukoliko imate problem sa holesterolom i tom vrstom problema, bilo bi dobro da smilje pomešate sa lanenim semenom i ponovo korenom maslačka. Sve su ovo jako gorke mešavine za sve one koji imaju problem sa ukusom, prosto da naglasimo. Potrebno vam je 50 grama smilja, 100 grama lanenog semena i 50 grama korena maslačka. To dakle sve pomešate, opet jedna supena kašika na šolju ključale vode. To bi trebalo da stoji nešto duže, recimo između 45 minuta i sat vremena, onda se procedi i pije se nezaslađeno pre jela. Dakle, smilje ima brojne prednosti, koristi, može na mnoge načine da nam pomogne, ali evo na kraju da kažemo da li postoje i određene kontraindikacije. Ima li nekoga ko ne bi smeo da koristi smilje? Da, pa generalno smilje ne bih preporučio deci koja su mlađa od 10 godina, mada čisto sumnjam da bismo nagovorili neko dete mlađe od 10 godina da popije čaj od smilja, jer meni je to prijatnog ukusa, ali je prilično gorko. I također čaj od smilja ne bih savjetovao ljudima koji imaju fizički previjenu žučnu kesu, jer ono stimuliše lučenje žuči i onda može da dođe do problema. Ali ljudi koji imaju zaista taj fizički problem, odnosno previjenu žučnu kesu, bi vrlo pažljivo trebali da upotrebljavaju sve biljke, tako da oni treba da obrate posebnu pažnju. Momo, mnogo ti hvala na svim ovim savjetima i priči o smilju. Hvala i tebi. Gost jutarnjeg programa bio je Momčilo Momo Antonijević, naš kolega novinar i narodni travar.